Zašto da ne, da me pozove taj Dušan Đakić, odmah bi pristao na perku, ili na ulici, ili u ringu, ali koliko sam se ja raspitao za njega, on je dečko izgubio oko baveći se MMA-om, da ima neke mečeve, da je duplo lakši i za dve ili tri glave niži od mene. Ne znam kako, na šta bi ličio taj meč i srazmer naših snaga, ne bi bilo fair da čovek se bije sa mnom. Znate, i Osman se potuko sa mnom, ali mislim, daleko od toga da može da me dobije fizički, bilo kako. Znači, a protiv dečka nemam ništa, on je prokomentarisao ko je taj Kristijan, misleći u svetu MMA ili kao ličnost. Pa sam mu ja objasnio da sam ja Kristijan Aleksandar Golubović.